Ono što će se zapravo sada izdešavati ovdje, ko će igrati CT-a, ko te stranu, vidimo matematički na CT strani, pravi na T strani i vidjet ćemo što se zapravo ovdje dešava. Vidjeli smo da Skečinator neće da odustane od toga da ne igra AWP, iako Flying Clutchman ide dosta bolje. Mislim će Polako, odustati Giggs sad samo gura ovdje. ovdje mid i veoma odlična odluka od njega, izguruje mid, već može da ima dosta informacije da napravi haos na ovom ma Ali ovo je sajtu koji fake pokušaju za... site. Da, jeste, bomba ide ka B. Šire polako igrači, ali ne znaju da imaju jednog igrača koji dolazi iza, koji je vjerojatno dobio informaciju B site, pala je bomba i ovo je 4 na 2 u ovom trenutku za matematički fakultet. Bomba je u A site, račina su oba igrača, ostaje zapravo sada i sam Baking Powder, koliko god dobro igrao, bit će veoma teško da bilo što da učini Fame, je ostao sa bombom u jednoj ruci, vidimo dole smoke kog X-a koji nije iskoristio na midu. Bomba je na lošoj poziciji iz njega, možda nađe jedan kill ovdje, možda ne nađe ni njega. Bilo bi lepo da ubije makar jednog čovjeka, da makar se neke pare, ali ništa toga. Brza runda za matematički fakultet, lepo, dobra ideja da se rašire. Mada možda... Ne padaju na fejkuje matematički fakultet tako lepo. Pa, znaju dobro računaj. Možda je bilo pametnije samo da su pokazali bombu tamo ka B sajtu i vratili ovaj igrače ka A sajtu gdje su već uletili, da su oni malo više sačekali, nego oni uleću unutra, očekivajući neku brzu rotaciju koja se nije desila i umira u A sajtu. Dobra kupovina sad sa strane matematičkog fakulteta, smokuje se mid, Fame će biti ovdje vjerojatno na whiteboxu, ovo je B site, David ima vjerojatno informaciju, lep flash trenutno, mislim da će ukočiti dosta igrače pravnog fakulteta, to su prve dešava, David je vratio site, Giggs u odličnoj poziciji. Loša malo pucanje, ali nalazi dva čoveka, ostaje netaknut, nikomu nije uzvratio ništa, ne bi trebao ponovno da pikuje ovdje. Ali ipak nalazi čoveka, još jedan flash pada dole ka smoku i argument pada. Izgleda mi kao da je ovo pik matematičkog fakulteta. Da. Sad ne znam da li je to tačno. Reži, ako možemo dobijem samo info ko je pikovo cash. Za sada im ide baš dobro. Ako su mira žuzili... Tale se dobro, vidim da je korije se to uzuzimaju mid. Matematički pikovo, da, jeste. Tako se vidi da... I odlična igra, Giggs je veoma lepa odluka da nešto je izgurao mid malo pre, iako nije našao ništa posebno, na njemu ima informaciju. Smoko će ponovno, vjerojatno će gurati ka ventu. Ovdje pokušavaju da zauzmu mid, što je malo nezahvalno jer nemaju nikakav flash, nemaju ništa. Uf, koja bomba. Bomba odlična, ojadila je pola ekipe. Definator je već uveliko mrtav ovdje, Giggs nalazi jednog sa bombom. Bomba pada nazad, oni guraju, ne gledaju leđa. Flying Clutchman nema što traži ovdje i matematički završava. Prva kupovina sad ide od strane pravnog fakulteta, ovdje možda nešto promene. Vidim da nije bio ni jedan trenutak neko da se boostovao na midu ni bilo šta, možda sad to se evo zapravo desi. Da, evo ga kod Clutchmana, jedan na AWP. Poslušao si skič. Jeste, poslušao je, sam mu rekao smo mu nema više AWP, nije za tebe. Nije to tvoje oružje. Ovo je, evo ga, taj ovaj prvo boost, to će vjerojatno biti za Flying Clutchmana koji će pokušati nešto da uradi. Drugi sad, ne, ovo nije smelo da se desi, ostaje 3-4 HP, a on duel sad ne sme da izazove, to jest ne sme da odigra ni jednom trenutku agresivnije. Fame u dobroj poziciji, možda bi trebao da mu se flashe ovdje sam ide da pogura ovaj smoke, to bi iznenadilo vjerojatno Baking Powdera. Zanimljivo je da opet tale mid. Evo ga. I opet drže taj mid, kanteri. Dobra odluka. Tako da vjerojatno će tako da otvaraju sad svaku rundu jer vidio da im ide. Što bi menjali? Polako šire ka A sajtu, jedan čovjek je na heavenu. Ako sam dobro vidio koja zove X-Ray, na trenutak. Evo je i vatra, dve vatre, verovatno loša komunikacija na strane matematičkog. Dobar flash, istiraće nazad čoveka, da, oće lepa glava, Kazar nalazi ovdje čoveka. Clutchman čeka kroz Toxic, iako ovdje nema nikoga trenutno. Jedan čovjek je u vent, vatra će ga istirati nazad, mora proći ovdje ga naravno dočekuje Fame. I ovdje neko zadi, veoma loš duel sa strane Kronca. Zaista nije, ovaj čovjek je morao da padne već dole, lepa glava, evo sad je opravdao ono lošije pucanje. Kronos ostaje sam sa 3 HP-a i bombom. Dva čovjeka čekaju B sajtu, sad šta će raditi, ima nekih 35 sekundi, može lagano da rotira do A sajta. On je malo sačekao da vidi da li će da se oni pomore. Da, ali ga sačekao, ostaje. Oni su proračunali opet. Da, opet su proračunali. Kako su opet dva čovjeka, tu niko nije krenuo da izrotira. Dobar poziv. Ali dobro, generalno imali su luksuz i da sačekaju bojice da se plenta na sajtu, mogu da zarotiraju i ponovno da ga dobiju, imaju 3 HP-a. 4-0 trenutno za matematički fakultet, ne za pravnici, kako bih rekao, ne piše dobro. Imali su ovdje po 3.500, mogli su kupiti neki pištolić i bilo šta čisto da imaju CZ, na primjer, pa da probaju nešto da izguraju. Idu na taj snajper opet. No, vjerovatno, ali ne idu svi, mislim, barem. I sada... David ima info ovdje da se nalaze na sajtu, trebaju li igrači sa PF, veoma lepa bomba ovdje. Od strane Hazarda, nije trebao uopšte da raširi ovoliko main, nije bilo potrebe za tim, zauzimaju A site sigurno. Matej ih čeka tamo u kvadu,
ide plant, malo lošije pucanje, nalazi prilazi u glavu, dobije i sljedeći duel. Dva duela za njega, flashovaće preko i tražiće i treće ubistvo ovdje. Raširio je, čovjek nije svjestan da je čovjek otišao vamo, reloadovaće iza. Sad je tek prišao i još jedna runda u nisku. 5-0. Mislim da će ovo biti samo da ja imam devojci da krene da pravi večeru. Nisam očekio da će ovako brzo doći kući. Pa, brate, bolje za tebe. Bilo bi lepo da se pravni malo probudi da napravi nešto od ovoga. Da generalno pokaže malo bolju igru. Očekujemo to njih. Flying Clutchman ponovo sa AWP-om. Utility imaju trenutno veoma dobro strani plan fakulteta, može napraviti dosta toga. Evo ga boost, ali ga David čeka ovdje. Dupli boost. Da, i paš će ovdje, vjerovatno čovjek gore sa boosta, imaju informaciju sa koje nalazi i odlično. Skiča pravi frag. Skiča pravi, da, frag. David naravno vraća nazad, što je pametna odluka. Ne bi smio da izgubi još jedan duel. Mislim da je gubio kroz smoke. Ja nisam vidio stvar. Mislim da je bilo kroz smoke, vidit ćemo ovi... Ja se nemo. Nije ovo iz režije, ja nisam ni on. Ja ga paš, tačno nalazi još jedan kill. Pa će zamenimo režiju. Ovo je kao da smo ih pozvali trenutno da igri malo bolje i to prvo čine. Fame, teško će sačuvati AWP jer generalno 1 na 5, oni ga trebali da ga pojure, da izbaci to iz njegovog kupu. To prvo čine, gubi ovdje ovo pucanje, to je ovaj duel. Opet bi on sad skinuo neke pučke njima. Da, to bi značilo dosta jer je jedan res posle ovoga. Evo je jedna puška pada. Pravda je druga Fame, pravda da to što je uzao ovaj AWP u svoje ruke. Ako bude još jedna, stvarno će biti rest runda sigurno za njih. I veoma je moguće ovdje imati, znam da je čovjek tamo. Nalazi još jednog. Ima šansa da nađe još jednog čovjeka, svaka čast. Svaka čast. I od 5 prema... Oni su sad to proračunali opet. 5 prema 1 čovjek nalazi trojicu i ostaje 2 igrača. 3 puške su izbačene dole. Nemaju neki novac generalno da mogu da dozvole luksu za ovu rundu. Ne smijem da izgube sada. I dobra kupovina. Matematički naravno imao novca za ovu kupovinu. Mogli su dozvole luksu da izgube. Fame opet taj AWP koji je malo pre pokazao kao opravdan kod njega. Treba li nađe ovdje čovjeka. 47 HP-a ostaje skeče napore. Koji je pokušao nađe nekog na vidu puca kroz ovdje. Nalazi su ovog čovjeka, ali niks nalazi u stronice, da. Hazard nalazi argumente i opet ta runda da igrači pravnog fakulteta umiru. Nije se ni desilo ništa, oni su svi pomrli. 4-3 u ovom trenutku. Čeka ovdje David neki boost, evo ga upravo. Upravo ga daje Geeksu. Geeks bi trebao veoma lako da nađe ovdje kill, ne znam da je čak se njega nalazi jedan. AWP je, mislim, pao upravo od ekipe, da, jeste Flying Clutchman. Od pravne i pravnog fakulteta, vratit će nazad u vent. Očekivaju skečinator ova dobra odluka, da će flash da možda izađe, da će možda gurati. Gura tamo ka midu. Iako nije bilo potrebe. Da, nije bilo potrebe, treba da se nađe sa svojim čovjekom, da probaju da gura nešto s ovom bombom. To se nije desilo. Reset runda. Da, reset runda do posle nakve runde, ponovo raširili su bespotrebno. Idemo, guramo za fragove, skečinator gura mid dalje, zbog čega čovjek njegov je išao ka sajtu, u minu. Nije bilo potrebe, uopšte zovem. Trenutno 6 prema 1 za matematički fakultet. Trenutno samo skeča ima pušku kod sebe. Mac 10. Ima dva flasha i bombu. Ovo je ka B sajtu, jedan čovjek je na midu. Dobili su smoke, dolar i smokeova će vjerojatno ovo vandalizam, čim moj smoke krenan da nestaje. To i čekaju zapravo da se desi igrači pravog fakulteta. Se zeo smo se igrali, on gospodin. A to je to, čao. I evo ga smoke tamo za CT. Lepo pada pokriva CT, ovo bi trebalo da bude informacija za igrače matematičkog fakulteta, vjerojatno da krenu ka B sajtu. Imaju dosta informacija, ima čovjeka koji je izgurao gore main. Vraćaju se. Da, čovjek je izgurao main, ima informaciju da nije A sajt. Ali ovo će sada iznenadi pravi fakultet. Treba bi da sačeka malo, ali ipak očekuje da tu nalazi jedan kill. Ovo sad nije bio baš sprej koji mu je trebao. Vatra će zaustaviti sigurno igraču ovdje. I Fame nalazi jednog čovjeka, Geeks nalazi Stronca. U sajtu je već jedan čovjek, čudan duel od Baking Powdera. Dana 3. Bomba na lošoj poziciji. Tada će biti nož. Možda. Mada vidim da ga pokriva ovdje, dva igrača gledaju. Treba bi da puca u jedno, puca u drugo. Da imam bolji pištolj. Na toliko mogu da uradi sa Glocku. Da, da imao bolji pištolj da bi bilo drugačije. Ali svakako, lepo odreagujem s njegove strane to što nije išao na guranje, na nož i sve ostalo. 1-1. Bomba se nalazi u mainu. Mora svakako da prođe Baking Powder, ne gleda Squix. Sem premenja. Kicks, pardon.
Trenutno novca samo Kons ima i vidimo Flying Clutchman. Treba da baci neke pištolje svojim saigračima. To se dešava. Sad ćemo vidjeti šta će pokušati. Ovo će biti dodatno neki main ili bilo šta. Čekaju ovde boost igrači matematički, on se ne dešava naravno. Čudno je to što idu main i nemaju nijedan flash, nijedan smoke. Treba je makar jedan čovjek da ima 5000 mogu da kupi. Ma da evo, ima, ima, ima jedan flash. Ima desni klik, nešto i nije dobar. Vatra, nadili su ovde Hazarda, nije očekivao da će se ovo desiti. Imaju siguran plan od igrača, mada evo ga, detonator pada, Fame i Geeks, odlični dueli, nalaze 4 igrača, već nije prošlo par sekundi svega, Flying Clutchman ostaje sam i neće moći ništa da uredi ovde. Bomba je totalno u drugoj poziciji od njega. On je sa, kako bih rekao, pištoličićem i može samo da im maše iz ovog ugla odavde. Raširili su polako, znaju već gde se on nalazi i to je to. Tako uletanje u sajt. I tako posle bez veze pušovanje i napad u njih, oni imaju puške, imaju prednost. Počistio ih i čovjek. Znači, to jest ljudi su ih počistili. Tako lepa runda je mogla da bude za njih, ali se nažalost to nije desilo. 8-1 trenutno za matematički. Vidimo sada dva snajpera kod Trumpa pokrati. Da, nisu mogli da se malo da promene, ali mi čudno to što Skečer nije uze. Nalazi ovde, to je samo ga taguje i ostane 22 HP-a. Kroms bi trebalo da vrati nazad svojim HP-om ili će uskoro pasti. Mada nalazi, vidimo ovde Fame-a koji je do sada odlično pucao. Boostovan je gore Geeks. Da, čeka sada jednog i drugog. Flying Clutchman ne sme da priđe ovde jer mogu bi vam lako da umre, mada mnogo teško pohvati sve do što se dešava. Da, zato što igraju puću se na tri strane. Svako igraju svoju, svako igraju svoju igru i to je jedan od razloga. Kaza nalazi skrinatora u A sajtu ka Kamenu, koliko smo videli da iskviku. Flying Clutchman dolazi iz dobre pozicije u ovom trenutku. Nikoga nije overio, vrata su mu zatvorena. Tako da će morati svako da pokaže svoje prisustvo u ovom delu mape. Puca ovde na njega, trenutno minimapa su više odaljena pa ne mogu da vidim ko je. Otvara vrata, znaju gde se nalazi. Teško runda ova sreća za pravni fakultet. Ne, nema ništa od ovoga. B, bomba ide polako ka B, oni su pomalo raširili, jedan čovjek na A, jedan čovjek na B. Pada bomba. Clutchman ovo treba sada pokušati da sačuva, teško će to učiniti. Znaju gde se nalazi, gura već i njemu ovde čovjek. E, moj David. Moj David. E, moj David. Svakako pala bez veze puška za matrični fakultet ovde koja nije trebalo da padne. Ovaj duel je trebao svakako da dobije David, pogotovo na ovu blizinu čovjek je ubio glokom. I opet nemaju pare. Da. Ići čeku još jednu rundu, 9-1 je. Mislim da polako matematički fakultet uzima i ovu mapu. Da, uzima sigurno. Posle ovoga vidimo da je dosta spremnija mapa nego Mirage. I ide im za sada veoma dobro. Smokuju se ovde main, prolaze noge. Opet idemo ponovo guranje kroz main, da sad vidimo da imaju smoke, koji će pasti, ako ga baci odavde malo... Neće pasti dobro. Da, sigurno. Ali... Okej, njihova odluka. Ovo je prešće, vjerojatno sad napravi haos među njima. I hoćima da... Opet ista runda, opet ulaze isto, ali da li će ponovo propustiti... Kako vam lep spray and paint! Geeks, veoma lepo. Dva kila je našao, svaka čast. E, sada oni igrači... Pravna fakulteta moraju da račuje kako treba da dobiju ovu rundu. Bomba i plantone imaju vreme, ne treba da dozvoli uopšte da... Ove dueli nam ne trebaju nikako. Ja ne ja. Upravo. I ja mislim, ne bi me čudilo sada čovjek defa, jer širi ka njemu, nije čuo def, širi ka njemu, zašto druže? Kao i ovaj što se iz kvada trčao tamo ka njemu da se puca, zašto druže? I zašto moraju sad... da porade na tom. Ali zašto je trčao? Znači... A ne znam, pitat ću mi kasnije opet. Da, baš me zanima, znači, ajde da pritisnem def u jednom trenutku pa da istrčiš, sigurno nije. Ne postoji razlog za ovo. 10-1 je, ovo to je baš krucijne greške, da. I opet su napravili taj isti trenutak da su uletili sajt na eko rundi, zauzeli sajt, plentovali bombu i pomrli svi. Doduše, prošli put kad su radili, niko nije plentovali, opet. Ne igra. Opa. Kako lep kill, Skeče, evo, pravda je ono zbog čega je on uzimao AFP. Zaista lep kill i evo šanse da se ova runda uzme za pravni fakultet. U prednosti su trenutno dva igrača. Nadalazim ovde resmoku i možda suviše rano. Čuje da je čovjek vratio nazad na mid. Clutchman polako čeka da mu neko nađe. Vidimo da je tagovan tamo David. Skeče.
skeču ulazi u vent, ima taj info ovde, nije poverio niko da se nalazi vamo. Šta se desilo sa Klačmenom, šta se dešava ovo, vandalizam pobesneo. Vandalizam, opet se vandalizam i... Vandalizam! Momak je vandalizovao ovaj pravni fakultet. Svaka mu čast. Svaka čast, generalno veliki propusti pravnog fakulteta i to mu je dozvolilo zapravo da ovo i uradi. Znači da uradi 4K ovako. S pola snagi. Možda niste čuli, ali ovako. Ovako. Da li se čuje produkcija? Čuje se, vjerojatno. 11 prema 1. Opet dva snajpera. Skeče, da, ali vidimo kupovinu od skeče koji ima samo diglu i pancir i flash. S druge strane Krons i Flying Clutchman 2 VP-a, pokušat će nešto ovdje, mada čeka ovdje već, ali ne nalazi VM ništa. Krons ga je vratio nazad na CT spawn i rekao druže odmori tamo na početku. I to se sve dešava u minuti 35 sekundi. Tako da, taj duel nije trebao VM-u, prednost od jednog igrača za ekipu pravnog fakulteta. Nalaze se ovdje igrači KA, nešto će da to pokušati da urade. Vidimo da čovjek već gura mid, ne vidim ko se odavde već vratio u B-site, ostali su mid slobodno načisto. Ali tri su na sajtu, Hazard ima dobru poziciju. I sad se ograćaju ka B. Jedan kill. Opet još jedan drag. Hvala, suviš agresivan sa FM. I ovu rundu bi stvarno trebao parem skutu uzme. Pa, trebao. Imaju 4 prema 3. Imaju smoke i flash. Taj smoke može da padne slobodno dole na CT da se zatvori. Ovi nam idu teror, će ubiti lika sada kod... I evo ga taj smoke na CT-u. Nećemo... Kutac je ovdje sada kroz kartu nalazi sa... Evo, ovaj skečenator je našao čoveka sa ovaj diglom koji je kupio na početku. Čeka ovdje Geeks nekoga. Ne dobije ovaj duel i evo je i druga runda za pravni fakultet. Matematički trenutno 11 pravni fakultet 2. Postoji šansa da se vrate. Ali veoma malo. Veoma malo. Matematičkom danas baš sve to ide u nekom kročnom tu. Matematički nema love. Dobro. Sad i pogledaj kakav je taj CS, kada ti na 11-2 imaš samo 2, da, to je baš očaj. Ispušali su main i ubili su jednog čoveka i sad će pokupiti taj, ajde tu bio snajper, je Kalaš, ubit će snajpera. Šta se dešao ovdje? Šta se dešao i kakav rundu, njima ne trebaju pare. Ne treba. Matematički je toliko proračuno da njima kita ne treba. Da. Vidi se su vežbali ovo mapu. Da, vidi se stvarno i dobro im ide. Bomba je pala tamo ka skviku, to jest ispred mene, kako god želite. To je nekako želini. Krones nalazi jednog, to jest Hazard, ostaje 1 na 3. Da ćemo imati još jedan klač, jedan na 4. Pa, ima trenutno minuti 10 sekundi. Ima prostora da nešto uradi, ima flash, ima bombu, ima vatru. Igrači su dosta povučeni, iako imaju informaciju gdje se nalazi bomba, jako znaju da je ovo eko runda, znači za njih bila. To jest imali su ne, bio je force. Uzeli su pušku jednu, trebali bi samo da ga satiraju u ćošak i da ga ubiju. Veoma dobra odluka od Kronisa da uzme Kalašnjikov da ne ide sa AWP-om. Mislim ga čuvaj sam ide, pošto je mnogo blizu. Da, jeste. Ovo bacanje oružje, sad čemu... Ovo trčanje. Čemu ovo, da, hodanje pa trčanje. Ovo je bilo tako... Ćao. Kao crossbowom, ako si igra PUBG. E, svi jure taj PUBG, svi igraju PUBG, nisam iskreno baš iz tog razloga trenutno. Jedino što igram je Diablo, vero ili ne, nemam vremena ni za CS-a. Diablo mi prija jer obuđim jednom u 100 godina i mogu da odigram rundu. Si iskuliraš malo. Da, dopusti mozak. Ali svakako, da nastavimo s ovim CS-om. 12 prema 2 za matematički fakultet, pravni fakultet. Ne, baš najsjajnija igra. Pa VP-a, ponovno s njihove strane, te strane keša malo nelogično. Naravno, skečenator pada od Hazarda ovdje u minuti 4 sekundi. Vjerojatno se sad iznervirao i lupa tamo po stolu. Inače, to uopšte nije mali čovjek, tako da to lupanje po stolu vjerojatno plaši sve saigrače unutar one gaming sobe. Flying Clutchman, ne baš na dobroj poziciji. Kronos pada od Hazarda. Reloaduje backing, pa opet možda išu s pištoljem. Veoma zahvalno za diglu koja tako iz te blizine zna da napravi haos, što je upravo i uradila. Uzima AWP, ostaju 3 na 4. Sada umjesto da skupe nešto, da probaju da zauzmu neki sajt jer imaju jedan flash, jednu bombu i jedan smoke, oni šire kukam idu. Dobra bombica. Vatra malo loše pozicije, trebaju da zatvore event, ne da padne dole. Generalno. Tu ne gori niko i tu prednu, to je taj neki moment od 4 prema 3 su vratili na 4-1. I ovdje Argonbit mi možda mogu da nađe jedan kill. Odlično, barem za sada za njega. Malo više para u novčaniku.
ali teško da će moći bilo šta da učini ovde. Ima flash, ima smoke, treba bi svoj smoke na zatvori makar nešto. U ovom slučaju sada CD. Op, za malo. Za malo. Da 30 sekundi, veoma nezahvalno da zarotira skoro sa bombom, neće se desiti. Mislio sam da može da uzme bombu pa da zarotira na sajt, ali generalno na toj poziciji da je on bio veoma nezahvalan. 13-2, šta reći? A ne zaplakati. Da li plaču ovi ispravno? Ne plaču. I sami su priznali da nisu dosta dugo igrali, da se nisu nešto pretredno spremali. To jest, baš s tvojim rečima kopirat ću ti, igrali smo PUBG. E, pa da, jeste, rekao si, igrali smo PUBG. To je možda sa, sad pitanje je da li ovaj... Zato se matematički spremu i evo desu. Da. Neki, samo neka gazi. Matematički proračun ti išao na ovu priču. Vidimo da je Geeks najbolji sa 20 da. Fragova. Ušao u taj 20 moment. Odlično pucanje, odlično pucanje na miražu. S druge strane, sad ćemo vidjeti što se dešava. Argument 3, Kronos 13, velika razlika. No, jedan vidimo dobro. Da je Hazard ima i 18 fragova, tako da. Da baš dobro igra matematički fakultet. Vidimo da mogu sad se vratiti pravni. Šta Skeč ti misliš? Skečenator pokušava teško. Skečenator pokušava da uradi ono što je malo proradio. Mislim da mada čeka ga ovde Hazard. Veoma lepo je, veoma lepo očekivano. Skečenator nalazi jednu glavu, nalazi drugu glavu. Evo šanse. 5 na 3. Mada, do sada su propustili sve one šanse koje su imali. Ne bi me čudilo ni sada. Evo ga. Opa, 4 na 2. Čekuje ovde David, ali nije duel prošao, pa manj, kako je očekivao i evo ga 3, 30 prema 3. Ispušao je mid, da? Dao dve glave i otiš. Da, odlično. Lagano. lagano. Evo ga Flying Clutchman ponovo sa jednom čudnom kupovinom. Zašto je on ovo? Ja ovo nisam vidio od početka. Uzima pristup na miražu. Tu kupuje on, to je očigledno njegov ovaj... Njegov dominantna puška. Njegov signature. Ostavite molite na njemu da imamo ovo pucanje. Op! Op! Ali nije pogodio čoveka. Da, da, to je to. Ova puška, to ne može. Koja dva metka? Ta puška, to ono kad mi zbaviš baciš i uzmeš blok samo. To. Pokušava Fame ovde nešto da uradi sa scoutom na midu, ne dešava se. Zavadili su BS site, treba mi cela ekipa matematičkog fakulteta da ima tu informaciju. Pada smoke, treba dobar spray, u ovom trenutku kakao lep kill od skečenatora kroz smoke, propratio to sa sprayom, ali ostaje na zrno health, to jest na 13, pa ključno da budem. Veoma, veoma lepi kill, je Fame, idemo dobro, dobro oružje poput scouta i AWP-a. Kronos menja na pištu i završava to. Pazi, ova puška neka je bila dobra. Scout, da, dok si mogao... Ne, pre, Bizon. I Scout je bio dobar, dok si mogao lepo da skačeš i putiš, to su se promenili. A Bizon je toliko odvratan. Bio je dobar u početku. Ne, za meni je to... Sad ću ti pokaži. Sad ću ti pokaži moj kill, da vidiš šta sam radio. Matematički, bez novca, mogu bi da ode forsuje tisto da kupi neke pištoličiće, to jest ne da forsuje, nego da čisto kupi neke pištoličiće, što upravo i radi Fame. Imaju jedan flash i jedan smoke, verovatno će biti main. Pa onda tamo flash i smoke. Evo ih četiri igrača. Ili idu pusti mid, nije main u pitanju. Sad će ratno pasti bomba ovde, mada sad očekujemo, sad čekaj će da se ovaj smoke povuče, daće verovatno jedan flash i jedan smoke, argument je osjetiti ovo, penje se na heaven, drugi čovjek ostaje ka kvadu, to je default u sajtu, puca kroz ovaj smoke, skrik je otvoren, spreman, evo ga flash, ali smo zlajnovan, nije već ništa, nalazi jedan kill, nalazi drugi kill, pada posle ovoga što je neko odlično razmeni. Skečenator nalazi jednog čoveka, bit će ovo sigurno runda za pravni fakultet i to će biti 13 prema 5. Geeks jednostavno s ovom diglom i sa malo HP-a nema šta da traži, može probati da izbaci jednu pušku strani pravnog fakulteta i da jednostavno to bude u plusu, ali to je sve. Ima jedan minut da se igra, da razmisli šta će zapravo značiti. Koje su šanse za comeback po tebi? Za ovo? Da. Veoma male. Pravo sam. Ali ne, ovaj, generalno, jedna dobra runda za matematički, to je to. Zato što, ovaj, zaletili su se trenutno ljudi iz pravnog fakulteta, lepo pucaju, dobijaju te neke duele koje malo pre nisu dobili na te strani, ali generalno mislim da će oni uzeti ovdje još maksimalno 4-5 rundi, možda dođu do 10 i to je to svakako bolje nego da su izgubili sa tolikom razlikom na početku. Bolje izgledaju nego na miražu. Da. Makar toliko, jednu rundu su bolji trenutno nego na miražu. Makar je to plus. Dobar je ovaj smoke za kasnili.
ukočili su trenutno ljudima tražiti početa. Dobra razmjena dole, ove skeče koji je vratno vratio taj refragao, to je skill. Ne bi trebali da se pokazuju ovde. Ne, barem u trenutku imaju prednost, upravo baš iz tog razloga Fame nalazi skeču, otvoren je mid, nalazi Fame i argument. I 4 prema 2, trenutno 4 prema 1, Flying Clutchman ostaje sam, u jednoj nezgodnoj poziciji u B sajtu. Može da proba da čuva, treba bi već da krene ka te strani, on gleda u nebo. Gleda u kutiju, vidi šta ima, se pokupi. Generalno može da je nešto zanimljivo u kutiji. Možda ima drop, zašto imaš drop PUBG-u pa... E da, moguće da je javiti mu da on je PUBG da bi trebao da krene. Ove, treba da ovdje dođe malo na, po mojoj nekoj logici, treba da povuče ka te sajtu, to jest te spawnu, da bude precizniji. Zanimljivo da Fame je imao snajper bez pancira i ubio te čovjek. Da, zato što smo davali takvi to je. To je, ove, to je sporno što imaju cash, a igraju agresivno. Generalno možda su oni već priranije pre nas odustali od ove runtility mape. I samim tim se dešava. Dalje on čuči što li dropa i čuva pušku. Sačuva je na kraju. Ostalo je sad para imaju, Kronos može da baci pušku. Klačman može da baci nešto, mada Klačman vidimo da uzima... Šta se tu dešava? 5 na argument. David 7. David je neki team leader, verovatno. Da, verovatno, ali vidimo ovdje totalno nelogičnu kupovinu. Klačman uzeo AWP, argument ostaje sa pištoljem, to je sa 5-7-om, sketch AWP. Ovdje se ne zna koga boosta. Boosta ti mene, ja ću tebe. Fame na boostu. Ne bi trebao da širi ovdje, treba reći flash da sačekaj upravo taj flash koji je stigao. Skeča, veoma lepo. Ima potencijal, ali... Ima potencijal, ali... Ne igra, kaže da nije igra. Nije ovo single player igra, to je o tome se radi. Evo je vatra u default tamo, isterala jednog igrača od glavnog fakulteta. Skeč napravi još jedan frag. Ovo može veoma lako da bude... Runda za pravni fakultet i da bude 14 prema 6. Ali ima vremena naravno, evo ga taj duel na midu koji se konstantno repikuje. Ovo je vandalizam sa klačujima, poznat ću po tome. Ne bi ja da... Kažem da je ova runda gotova. Voleo bi da vidim trenutno. Ali... To je to. Ugasio ga, tu je i bomba. David ostaje sam ovde na midu. Nalazi jednog čoveka, to je skečenatora, izbačen je AWP. Treba bi da razbije vent i da vrati, ja bi vratio nazad u ovom slučaju, čisto da misle da upravo će to i onda uradi. Dobra odluka, sačekat će čovjeka koji rotira na B side, koji ga ne očekuje ovdje. 1 na 2. Za sada odlična igra. Zna da mu se nalazi bomba. Ne bi trebao da vokuje ovdje ovoliko. Flying Clutchman ga nalazi. I 14 prema 6. 14 prema 6. Mislim da ovakva eko runda za... Da, jeste, videli smo da im je eko runda išla dobra, mada imaju kinte, mogu da skrpe, to jest da forcuju nešto. To upravo i radi David, mada on ima dovoljno novca, to i mogu da uradi i Hazard, mada će možda čuvati za AWP. Mislim da ne može mnogo u svojom P-om da uradi na te strane. Ne može ništa, generalno. Mada ako izguraju B... Evo, rushuju B. Upravo. Ne, idu kontakt B, a tamo je valjda snajper. Dobit će flash. Pođe je jednog od nogu. Umjesto izvučenja CT, on vuče headshot. Odlično, za sada dobro, da, ali... Mnogo sreće ovdje za njega. Da. Ovo je više nego sreće. Čeka čovjeka iz venta, mada tu niko trenutno neće doći. Čovjeka čeka na heavenu, čim bude krenuo da rotira ka toksiku. Što dešava? Dobra ideja, loša realizacija. Evo je kupovina za matematički fakultet, lepo vraćanje pravnog fakulteta, 14 prema 7, gubili su dosta, to je ubedljivo, ali polako vraćaju, možda se sad trenutno i oni malo razbudili, pa eto, ide ta bolja igra sa koje strane. Palio si skiča, ima sanja sragova. Da, pobesnijem. Pobesnili skič. Kao da ih pustimo prvo pa ćemo da ih dobijemo. Da, evo opet će on ispušao taj mit, neće. Čekao da je neko na pustu. Trenutno je na dobre poziciji. Ufuzi mi dušo je mid. Usudrio se likom, pogledaj. Sa dva lika. Op! Šta se ovdje desilo? Surprise! Šta se ovdje desilo?
Mogao je da veoma lako da, da ima dosta više, da je dobar flash. Ali ovdje su svi... Da. Ovdje svi ne znam ko pija, ko plaća. I ko puca. Kako se ovo, ne, nije mi baš najjasnije, odigrali dve runde kako treba, i onda, treba, i onda puknu i... Treba im coach. Da, treba im neko poput Ševa. Ne, ne, ne. Nemoj tako. Bomba se dalje ne planta. Tek sad stiže u sajt. Flying Clash, Black Powder, vratio je nazad, ostaje 1 na 2. Koliko staviš para na klač? Ma. Ništa. Ništa. Ne vrloš ovu rundu. 30 dinči. 30 dinči. 30, brate, to je mnogo. Sada će biti boost iza. Ja rekao da igra na laptop mišu, brate, samo ti kažem. Opa, pa dobro. Koliko to, brate, u stvari... Jer na onom dobrom Asus laptop. Pa ne znam, rekao ima neki laptop o miši, kao došlo sad odigram tu. Eto. 15 prema 7. Zato ovako kasno zoomirao. Da, moguće. 15 prema 7 ne obećava zapravo... Tik 30 dinči, brate. Da. Zaradio si. Pa, i to dobri. Dva snajpera, opet vidimo skičeve da, ne uzeo. Mogu, ne mogu se dogovore ko će da igra. Ovdje se ne zna ko je AWP. Ko će koga da boostuje, ovdje boostiti mene, neću boostiti na tebe. Evo, ostavio jedan grafit srce. Da. Hazard da ovdje. Hazard ovdje smokuje. Z. Flying Clutch man veoma agresivno sa ovim AWP-om, veoma nelogično sa ovim AWP-om. Uletuje u vatru, izgubi 9 KP-a. Gubi u ovom duelu, sigurno. Vandalizam, malo lošije pucanje, Baking Powder povuče nazad. Evo ga, buči se vent, očekuje čoveka ovde. Video ga ovde Baking Powder. Flashovanje, ide vatra, morat će povuče ka... ka nazad, izgubio je mnogo KP-a ovde Geeks. Baš mnogo. Trebalo ranije da se povuče. Da. Smokuje se CT. Pada ovde skeča. Pada i Baking Powder. To je to. To je to. 16 prema 7. Pazi ovako. Malo bolje odigran, malo bolje odigrana mapa ovaj, od strane pravnog fakulteta, ali su pucali duele koji nisu trebali. Dobiju, uzmu puške, uzmu oružje, puknu sledeću. To se desilo 2 ili 3 puta. Pa da, previše traže. Izgubili su čak i na eko rundi one koji su imali, pa to je force s nekim pištoličićima. Pa mislim da je ovu mapu matematički fakultet pripremio, baš vidi se su nekako, da kažeš, uigrani, nisu toliko u miksu da samo trče da luduju. Kako, šta se desilo na Miražu onda? Pa na Miražu... se desio Ninja Defuse. Pa da, ali opet... dosta grešaka i na jednoj i na drugoj ekipi, malo manje na pravnom fakultetu, razlog tome što su, i razlog je tome što su oni zapravo i do, ove, izgubili sada. To je spremno to da sam obrnuto. Nije mi samo najjasniji trenuci ti dueli koji se dešavaju između igrača bez